Bez cenzure. A to ne znam, jer nisam imao posla sa njima, a verovatno da imaju ovaj, imala i više nego što bi trebalo. Trebalo bi možda zapadnjački sistem, da ne može bez naloga niko da uđe, i čak ni u dvorište, ali mi to ne možemo izvesti. Pa. Po ovom dokument koji je pripremljen, bilo je užasno, sad će verovatno biti to korigovano, i to je isuviše mnogo, isuviše visoka ovlašćenja. Nema, trebalo bi veće. Trebalo bi da ima veće. A koliko je zakonom određeno, toliko ima. A da li bi ih trebalo povećati ili možda smanjiti? Povećati. Povećati to malo više. Pa imaju dosta, ali još uvijek ima džumbusa. A da li bi trebalo ta ovlašćenja smanjiti ili povećati? Pa to je jako nezgodno pitanje, zavisi. To zavisi od milicionera. Ima milicioner koji svašta uradi, pa nika, ima ovaj ko čuti, taj posao na kajak što nije uradio. Jer razumete što da kažem? Šta bi drugo mogao da vam kažem? Nikad nisam imao sa policijom ništa. Pa ne znam, dobra je, uglavnom je dobra policija. I treba da ima ovlašćenje što veće, jer oni štite sve narod od svega. Jako velika. Da li bi trebalo da im se smanje? Pa, upola, ali dobro. Pa imala je, sad nema ko što je imala, ali ja vjerujem da će to promijeniti. Da li bi ih trebalo onda povećati? Pa u ovoj situaciji baš i ne treba, baš, bar kod nas ovdje. Ima mjesta gdje bi trebalo biti više policajaca ovdje. Ovo je miran grad koji može biti, što se mene tiče, i bez policije. Pa mislim da nema. Da li bi trebalo povećati, smanjiti? Pa možda malo da se poveća. Ne verujem. Bez cenzure. Čuli smo vaše odgovore. Provejava duh da ljudi pate za čvrstom rukom i da su se ljudi prilagodili da žive u policijskoj državi. Pa to je ono što je greška. Ja bi najviše volio ovo što gde je ovdje jedan gospodin rekao da je ovo miran grad i da kad bi bilo sreće da je tako kod nas u svim gradovima i u svim mestima. Dakle, da vam stvarno treba što manje policije. Da, ljudi, to je sve ono što govorim stalno. Dakle, vezano za taj sistem, mi smo navikli na pogrešan sistem koji treba menjati. Što se tiče policijskih ovlašćenja, opet sve to zavisi i sve to na kraju krajeva ide do samog policajca. Dakle, policajac prvo mora da zna tačno svako ovlašćenje koje može da primeni, a druga stvar mora da bude svestan da za svako prekoračenje ovlašćenja mora da odgovara. Mm-hmm. I tu je onda onaj problem što neki policajac, dakle, može da odgovara za malu povredu ovlašćenja, a neki policajac je zaštićen toliko da za zloupotrebu, kao što je bio na nekim protestima koje smo već spominjali, ili za mnogo teža dela, nikad ne odgovara. To je ono što je najveći problem. Dakle, ovdje je suštinski problem te pravne nesigurnosti i praktično neodgovornosti. Dakle, ne postoji lična odgovornost. Da li neko odgovarao, ja se izvinjam, da li neko iz specijalne brigade, ne žandarmerije, kako sam ja naveo, da li neko odgovarao 7. jula, 8. 9. i 10. Koliko ja znam, sektor unutrašnje kontrole uopšte nije podneo prijavu protiv bilo. Znači, niko nije odgovarao. Da, ali ja govorim o nekoj drugoj stvari. Evo, ja ću da se kao i dalje pripadnik policije, odnosno vraćeni pripadnik policije, da se osvrnem na jednu stvar. Ja da sam bio u poziciji onih policajaca koji su bili šefovi, pa i UKP-a, ne samo načelnik UKP-a, ali i šefovi u odeljenjima koji su radili kada je uhapšena grupa Veljka Belivuka, ja bi iz moralne odgovornosti, na primjer, podneo ostavku. Kad ste vi čuli da je... Ne govorimo o političarima, već znamo da oni nemaju nikakvu odgovornost, dakle, mm-hmm. Oni moral, ne znaju ni šta je moral, dakle. Baš, ali govorim o policiji... Drugi put. Govorim o policiji, slobodno vi... To su verbalne pljuske policajaca. Ali da policajci... Kad ste vi čuli da je jedan policajac podnao ostavku, dakle, bilo koji načelnik, bilo gde da je podnao ostavku, a znate zašto to ne rade, zašto niko to od njih ne traži?
Ja sam tražio, kada sam radio prilikom jednog terena, gde smo jako loše radili, dakle, na svu sreću, ništa se tu nije desilo, niti je neki građan, ne daj Bože, ovaj nastradao, nego prosto iz našeg delokruga rada smo mi tog dana jako loše radili. Ja sam otišao kod svog šefa i ja mislim da sam prvi čovjek u istoriji policije da je došao i tražio da bude kažnjen za taj dan, jer sam bio potpuno van tog terena, ko zna iz kojih razloga, i rekao, kazni mene, ali kazni i sve druge koji su danas bili na terenu. Znate šta mi je odgovorio, a čovjek koji je možda i poznat i vašim, to jest mojim sagovornicima i vama, Ilija Milačić. On je posle bio optužen i mislim da je i osuđen za krivično delo. Dakle, on je čovjek meni rekao tad, pa znaš kako da tebe kaznim i njih, znaš čiji je ona ćerka, znaš čiji je ona, znaš čiji je ovaj. To je taj problem. Dakle, dok god budemo imali taj sistem, mi smo svi zajedno, ne samo građani, nego i policajci. Politička kultura, duh, policijska država? Pa, ako govorimo o anketi, postoje metodološke kako se ankete rade, broj uzorak i to, tako da ovo ne možemo da shvatimo ozbiljno. Kao reprezentativni primjer. Da, ne ulazimo u detalje, ali možemo da krenemo od, ajde kažemo, od zbiljnije stvari. Sistem ne može da se promeni pa ni policijski jednim zakonom ili nacrtom ili nekim drugim čarobnim štapićem, nego promenom politike. Sistem ne stvara politiku, nego politika stvara sistem. I ako se ne promeni politika, sistem ne može da se promeni. I tako isto obrnuto. Kada se promeni politika, onda se i sam sistem menja. Ne može da opstane stari sistem sa novom politikom. Konkretno, ako pričamo o policiji, ako stvarno politika bude da se čuvaju građani, a ne država, ne izvršna vlast, onda sve ostalo ide iz toga. Dok god je politika zvanična i nezvanična da se čuva država, a država je trenutno izvršna vlast, ili ti kod nas država, to sam ja, što živimo zadnjih 10 godina, onda je i takav sistem da čuva tog jednog na vrhu. I onda građanin, pojedinac, nema nikakva prava i može da mu se desi sve i svašta. Tek promena politike, a u ovom slučaju to, pošto imamo dve vrste politike, imamo ovu evropsku, zapadnu, koju ja predstavljam, i građani koji su glasali za mene, zašto smo ušli u parlament, i imamo ovu drugu koja ide na istok, gde je potpuno suprotna, odnosno ide stvar u pogrešnom pravcu. Tek promena te politike dovodi do promene sistema, do svega ovoga što smo govorili u više delova do sada. A to znači nezavisan policajac, obrazovan, dobro plaćen, obučen, i koji zna da će sistem da stoji za njega dok on radi svoj posao. A to znači, dok god policajac na bilo kom nivou štiti građane ili građanina pojedinačnog, dotle ima i zaštitu sistema. I ovo je suprotno tome. Onom trenutku kad prekorači ovlašćenja i krene da uskraćuje prava pojedincu ili grupi, bit će sankcionisan od strane svog sistema, od strane policije. E to isto kao što sam malo pre govorio o povećanju kazne i izvesnosti. Isto važi. Znači, ako policajac zna da neće biti sankcionisan, ne postoji kontrola. Ako zna da će biti sankcionisan, ona drugačije razmišlja. Komentar, Đuriću? Pa, u potpunosti se slažem s ovim što kaže gospodin Olenik, da bez promene politike nema ni promene sistema. To vidimo, znači, kao što sam rekao, iz ovaj zakon, da je bilo, da kažemo da smo bili na jednom drugom kursu evropskom, nikad ne bi došlo do ovog zakona, jer jednostavno usklađivanje zakona sa evropskim se kose sa ovim koje je donet. Tako da, generalno ova anketa, to je ciljna grupa većinom ljudi koji su pričali, to su SNS glasači, i očigledno je da oni funkcionišu na nekoj bazi neke represije, nekog kulta ličnosti, neke diktature, i da oni smatraju da po tim nekim starim metodama treba da funkcioniše društvo. Tako da, zapadni model, onaj model gde su Srbi u zadnjih 100 godina 99% odlazili, oni su odlazili na zapad. A zašto su odlazili na zapad? Odlazili su na zapad zato što tamo imaju budućnost za sebe i za svoju porodicu. Tako da to su pravno-ekonomski uređeni sistemi, i zaista smatram da sa takvim sistemima mi imamo budućnost. Imamo politiku koja se 30 godina kod nas zastupljena, i evo šta smo dobili. Gde god je ta politika branila Srbe i Srbiju, tu su Srbi odlazili što sa barikadama, što na traktorima, tu nas više nema. Isto tako moram da kažem, evo što se tiče ovog sektora unutrašnjeg kontrola i te represije policije, imali smo primer u Majdanpeku gde su inspektori u policijskoj stanici, u policijskoj upravi Majdanpeka, Aleksandar Dokić
još dvojica, ne mogu da se setim imena iz Kladova, gde su pod prinudom iznudili iskaz Draganu Dmitroviću, Vladimiru Božiću i ne mogu da se setim, mislim da je Nikola Dragošanović. To su ostalom oni i svojim svedočenjima video iskazali. Njihova braniteljka je gospođa Danijela Nestorović, tako da ja sam bio taj prvi koji se pokazao ispred policijske mučionice u Majdanpeku, gde su građani mučki prebijeni samo zato što su branili jednu kulturnu i prirodnu lepoticu. Znači, nisu branili lični interes, branili su zajednički interes građana opštine Majdanpek i cele Srbije. Kako se završio taj proces? Pa ne, to i dalje traje. Inače, Vladimir Božić, Nikola Dragošanović i Mladen Vladić su na nanogicama, da bi u tom momentu dok oni su na nanogicama, ceo osmi greben je dignut u vazduh i osmi greben planine Starice je nestao. Znači, Starica nije kao što je nekad bila, nije onakva lepotica gde, da kažemo, ja imam kuću Đurića ispod planine Starice, gde je pet generacija Đurića stvaralo i rađalo se. Tako da, nažalost, eto, stigli smo do tog momenta da više nije bitno, da nije bitno šta ćemo žrtvovati zbog nekog tog ekonomskog momenta koji nudi kineska kompanija Zijin. Inače, svi ti momenti, da li bezbedonosni, da li ekološki, se neće promeniti dok se ne bude promenila politika.